s kojim, koga hoćeš slati na slavu na kraju, kad izađu dobi, iskapiraš s kim si pleo ovde, brate, četiri meseca, delio hranu, delio gljivice, delio odeću, delio sve. Na nogama i na čmaru, brate. Znači, ta osoba koja je tebe pljuvala u jednom trenutku dalje afekat ili nije i koja je vjerojatno to rekla u afektu da sam ja tebi rekao jer je treba meni da napokosti iz ne znam kog razloga, je to rekla. I boli me kurac ja da pričam. Jer ja nisam bio drukara za četiri meseca, mi će ovaj realitet napravo mene drukaru još za još četiri meseca. Na on vrlo dobro komu je rekao, ja sam se razočarao, ja ne mogu da jer sam i za tu osobu uvek ovde za stolom, brate, ja kad se... stajao, urlao, kao i za te piste, zove se prijatelj. Nije se ošta, da imaš reka, ti ti obrećan sam duče i daj da se kažu, daj. Nije Ano pitan, znam na koga misliš na mene. Voli me, kurac. Ja Ano nisam pominjao njemu. A ja sam pominjao. A ja sam pominjao. Pa nisi Ano pominjao. Evo, ne digne ruku. Dobro, neko kome sam pomenuo ja, ikad, Anu i Anju sam u tom kontekstu. Ostavi sam, volim te. Znaš šta je bilo? Ne znam, Miki, reći. Vi ste mene pitali što sam se ja distancirao svih vas. Aj, kaži mi zbog stvari. Tebi sam u oči rekao kad smo otišli tamo pričali da sam prestao da se družim s tobom zato što me lažeš. Ti si mi se za kule puna nabrao što mi nije stvar. Sad mi to hoću da čujem. Dobro, ja sam tebi rekao. Hoću da kažeš pred svima, pred 10 miliona. Cela kuća šta je pričala. Šta je pričala, kaži. Znaš ti vrlo. Ne znam, reci mi jebo, treba se dere, moći da kažeš pred svima, ajde. Evo ovako, ja sam tebi rekao četroka. Brate, ali moguće? Nemo ti da kažeš da ne znaš kad smo ja i ti pričali i Sara, u kuji i u kuti. Jel o Sari? Za Saru je tačno. Vidi, evo ovako. Ja... Evo ovako. Ja sve što sam čuo, čuo sam od drugih ljudi. O Sari, evo. Za Saru, da. Kako mene, kad sam ja to od tebe sazvao? Ne, na stepenicama. Iste rečenice si na stepenicama pričao s... Aj, stani. Druže, na stepenicama. Ajde, pričamo s vami, čuti sad da ne. Nema mete ni sa njim, nisam bilo prvo. Kad doćete te istinu, ja ne znam šta ti pokušao. Nemoj da lamiti. Ja s vama ni ne družim, bežim od... Nemoj da ga lamiš. Ne, nisam je kontradiktora. Ja znam da ste. Za pisma! Ti si rekao za pušenje, kraj priče. Volim! Ti si rekao za pušenje ovako, i da ne znaš šta da radiš zbog vojketa. Ja te blam, jel te on tako spomenu sve, to će ti istinu. E, ti si sad kanali. Ja ću pobeći iz realitija, sam zbog do ovoga, neko ne misli da se ja iz realitija. Ti ćeš pobeći iz realitija, jer si sad u kanalio. Završi je klevicu, ti rekao ti blam od vojketa, jer ti je Janjuš rekao da mu je Sara pučila kurac. A ja sam rekao za pisma. Ajde, ajde, završi je klevicu. Završi je klevicu, broj. Završi je klevicu. To je već bajato. Lično ti na stepenicama si rekao i ja rekao za to mesto. Stani, stani na završenje. Ja sam rekao za pisma, ti si rekao da znaš za pisma. Bore je rekao da znaš za pisma, dva ne rekao da znaš za pisma. Hvala lepo, jesi završio? Hoćete istine? Hoćete završio? Anu, ne znam ko ima. Ne znam šta se dešava, znam da ništa nije bilo, verujem da nisam Sara. Ti si meni rekao da je Dobri Janić rekao da mu Sara pušila kurac. I zato me ne bojite pitati više da ja govorim istinu, ja da lažem ne umem. Ja ovo sam čuo kao ću u glavi, a me sad zavole kurac. Znači, nemoj da se derem da skačem. Ti si na stepenicama njega i to je to. Ne moram da pričam ništa više ikad. Druže, to si ti meni rekao na stepenicama. Ja mogu da skažem sam. Ispod sveta ovdje. Ti si najinteligentniji, najnamazaniji. Druže, to si rekao. Stani, stani, sačekaj, molim te, bit ću vreme za tebe, molim. Ti si završio najnamazaniji, najinteligentniji lič na svijetu. Ajde da se popnemo šta ste napisali, Janjuš, u glupci, on vam rekao, popušte mi kurac, da sam uzmo ti stvar napisali, Janjuš je glup. Ajde da se popnemo, svi, da se otvori ovo, da se vidi šta piše tamo. To si ti meni rekao, jer mi smo mu ovdje napisali. Dobre, mogu ja sam kao. To meni prodo priče. Mogu ja sam kažem, jer će da su kanjali tebe, jer si meni njemu pričao istu priču. Meni njemu si rekao ti za Saru i njega. Da mi često rekao. Da sam ti rekao. Ne ja da sam te rekao. Ja sam od tebe čuo, ne znam. Da mi Jackson rekao. Ti si me i rekao, Jackson mi rekao. Ja ne znam da ti rekao. Ja sam za to, ja sam prvo ne rekao. Bija vago. Janju se. Bija vago. Alo, veli, da te mi rekao. Ja sam i ovo. Veli, da te mi rekao. Veli, da te mi rekao. Pa kako mi je rekao da sam u njima svi stavim? Alo, alo. Ti stara, bre, i sa mnom. Veli. Dobro, stani, bre, stani sad. Ti si ti rekao. Ovdje nije flagor, jednu stvar. Ja nisam ništa.
sačuva sam pola, a kad me budete za jednu... Sačuva pola, ja ne vezam za to pismo. Ljudi rekao gore i rekao mi da čutim dok Vojke ne izađe iz realne. Zašto idem odavde? Rekla sam, zato što nisam tebe da se priča. Nisam tebe da se priča. Nisam tebe da se priča. Družili smo se, objašnjavala sam. Zašto idem i da ne priča nikome o tome? Ja nisam ni znao za to pismo. Ja nisam vidio to pismo. Ja nikad nisam čuo za tebe. Ti si rekao da ti Janus rekao da mu Sara pušla kurac i da te blago Dvojka. Gledaj koliko hoćeš. Smeji se koliko hoćeš. Ali nemoj da idem da nađem, Debra, ja tebe, jer si pisala mu pisma. Debra, ne veruj ti kogod da ti draviš. Ne, jednog ja sam dva pročito. Jer si pisala pisma. Jedno pismo. Šta piše u pismu? Pazi, ta sretnje ti najče pismu. Ne sam ja znao bilo šta vezano za sad. Sjeno sretnje, jedno ću sviše. Ne, ja ću se sretniti sa vas kući. Jedno vas kući. Pusti ga da imam. Ti si rekao da je ti rekao Jan da mu kušao kurac. Ti si meni, ja mu rekao. Ti su peću. Ja sam sad rekao ko ne vam čuo. Ne, ne, ti dan. Vi vedete me. U kuću mome, u kuću mome. U kuću mome, u kuću mome. Miki, odmijes slago ništa, lago. Vidiš, vidiš. Vi mi redno stepno ništa da ti rekao Andrew mu pušao kuljec, jer te blamo dvojketa da ne daš da ti prijeti. Ne, nego si mi ti rekao. Sad ti upao u njega, da ti ušli. Sad ti počeo te boli. Ne lupaj gluposti, ne lupaj gluposti. A što ne sam da mi pustim da kažem rečenicu? Što ne sam da mi pustim da kažem rečenicu? Oj, pozove da priča. Daj da kažem rečenicu! Daj da kažem rečenicu! Da kažeš da ti on to nije rekao, da si ti izmislio! Znaš što je meni jedna čupa? Daj čupu da kažem rečenicu, jel ima rade? Da kažem istinu! Ko je ispaj reći? A evo, da čuvate istinu! Ajmo i se, ni slagao da ništa. Ja ti mi spomenuo da je meni Sara. U životu ja nisam znao da je Sara. Eš, evo. Evo, sad ću kažem za Stefan. Samo sad je bilo. Čekaj, sam se čekaj, hoću ja da kažem nešto. Alo, alo, e. Ajde, hoću ja da kažem nešto. Aj, reci, ali hoću kažem ja jednu rečenicu. Slušaj, ja ne, volim evo nego ova priča. Evo, sad da kažem jednu rečenicu, sad ako vam, hoću završiti priču. Kad izađemo odavde, da Bog da ja moje dete ne vidio, krunu, ako sam ja poljubio Saru ili pipno ovako, ne vidio svoje dete. Ja svima kažem, i završavam se, u krunu se moj kunem, da Bog da ja ne vidio, ako sam ja poljubio i pipnuo Saru, a kako li to se desilo? Ne možeš ti rekao da ne znaš šta da radiš, kako stegaš. Ne mogu više pričati da mi daš ti kažem. Jer ja to nisam rekao, već ti rekao, nemoj slučajno. Da si rekao Vojke, tu... Sidao smo ja i ti pričali. Meni si rekao priču koju priča Miki. Nemo sad ja nisam to čuti. Neću da kažem. I rekao sam ja malo pre nego da te usene. Uslovite da nisi s njim. Rekao si mi ovako. Prva... Ti rekao da mi on rekao. Da mi ja sam pušao da si ti rekao da ti je frka. To mi je rekao, ja da štebi i sobi. Ja više nisam pominio. Da pušao da si ti rekao da ti on rekao. Druž, ja sam udalio od vas u ti stvari. Ja sam udalio od vas u ti stvari. Jer je živa zbog njega. Što vas? Alo, liče. Ti si rekao. Ja ću ti reći šta je rekao Miki. Miki je rekao. Gore sam se popao. Da li ti tako što ga laže? Hoćeš da mi kažeš? Pa na osnovu ovog što sam čudnje. Alo, slušaj, taj ko je druga. Misliš da ti kaže da se zaklao dete svoje? Alo. Ja ti verujem. Alo. Veruješ mi, jeli? Alo, ja nisam povezao tebe i Saru, dok on meni nije rekao. Za pisma sam rekao. Ja nisi mi rekao za pušenje ništa. Nisam ja tebi rekao za pušenje. Pušenje prvi put sad čujem ovdje general. Lažeš, lažeš kao pas. Mrštamo. Kao pas lažeš. Slušaj, ne, ne, ne. Kao što gledaš, ne mogu da pričam više o tome. Ne mogu da pričam. Ne mogu kraju zakonu. I rekao se mi mu napisali glupci kao kurac. Ja za pismo ne znam. To nema veze s tim. I rekao da ne znam, ja za Vojke to kaže da ima problem ovdje. Kako kaže da će? Ja ovdje slago ti stanje, ovo je ozbra situacija. Sećam da se nisam posjećao jednom za 4 mjeseca. Iste rečenice, iste rečenice. To pušenje to. Ne, ne pričaš, ne, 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 a to ovdje pa ja to ne znamo to. Niko je slušao. Niko je slušao. Čudije, stani! Čekajte, čudije. Čutite vi da biti bre! Meni ne čudije. Svire, Tanjer, jalo? Da ti kura. A, bre. Da ti kura. A stani bre da kažem nešto. Meni je najčudnije, najčudnije mi što, na primjer, Jackson
Nikad ne bi to rekao pre Mikiju, a da kaže, a da nije rekao meni. Ložite vi ljudi. Jer istu rečenicu smo citirali koju nam rekao Miki. Istu rečenicu si citirali jedan... Či ček sad stvari koje ne znaju ljudi s polja, brate, o meni, razumeš? Joj, saznao sam da tako nešto bilo kao, nešto za taj poljubac, nikada se nije kao ovaj, pričala priča o tom pušenju, nije da ćemo, meni je mi nismo ja rekao, za priču, ali ja meni, sam saznao, pa ono što je ja mislila kao za Mika je rekao da se nema da se nije zahvališ, tiš. Da te ne bi pokopala, ja sam za to davno znao. Ja sam znao da tebe kanale za to ovi stari. Ali nije to rekao. Stani, molim. Meni nije rekao mi. Znači, ne znam ko ti rekao, znao sam te kanale za to, za neku cimlju s njim. A ja znam samo za pismo. Čekaj, bre, slušam, ovo se delja, a ovo ne kurac. Mene ne boli kurac. Ne moram pričati nikad. Ja nikad tako ništa ne bi rekao. Drugo, ja znam za pismo njeno. Pušenje prvi put sad čujem. A za Vojketa, Vojke dečko za, on je rekao, nemo je slučno si rekao, to kad izađete napolje, to je vaša stvar, šta ćete kaći? Da mu kaže da ste meni pušenja. Nisi ti rekao lično. Nisi to sad pripučio. Lično ti rekao. Lično ti rekao. Ja mogu da verujem. Druže, ko si ja kazao za pismo? A sad ti posto sumnjivo. Kad si na glas rekao one stvari, kad si počeo da dukaš na glas, pazi, ja sam govorio za tebe, si do jaja. Tri put sam, brate, prisustvovao da ti stao za mene, kad ti pričao izolanci. Alo, ja ne znam što radiš to, zašto bi tebe izmislio, da li u afektu... Ja nisam znao jednu priču i znao drugu priču. Mene ne kumru svi, ker pušenje, ja rekao za pisma. I rekao si, vidi šta su ono napisali, citirali sinoć. Se glupci, da i ono napisao pušite. Debra, citirali smo te sinoć, istu rečenicu si nam rekao. Jackson na čuvi ili ono napisali. Ne, ti si mi rekao čuvi, njega ono me rekao. Ne, ti si rekao čuvi, njega ono me rekao. Ne, ti si rekao čuvi, njega ono me rekao. Ne, ti si rekao čuvi, njega ono me Blake Stanom deli sve, bi rekao tako nešto. Znaš nam još nije jasno, glupo si. Glavno me pričaš danas i juče, s tim si pričao. U kanali će tebe vam da pušteno pa kažem to, glupo mi je da kažem. Boli me kurac za pare, kurac. Boli me kurac, kune ti se u oca. Ali ja vidim ispred mene i slobe, častiš ljude, znate. Mene o to gledaš mrsta. Stavite sada kratko. Tu da vidite šta pričam, mi što pričam. Ne čeraću vas. Sarkazam se. Jo, čovek priča. Jo, sarkazam. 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 Jo, sarkaz